Druže sudije, molim vas, on samo dođe kući, legne na krevet, krvlja i ništa, mislim, u tome se sastoji naš bračni život. Druže sudija. Druže sudija, mislim, ja dođem sav lipcan iz Kovačnice. Znate kako je, umoran sam mnogo, treba malo se odmorim. Slušajte, druže sudija, ne progovori sa mnom ni dve reči, mislim, a jadno ti ono drugo. Druže sudija. Druže sudija, znate kako, mene pričali stari ljudi, ne valja se mnogo, mislim, treba umereno. More, znate šta, neću s njim da živim više ni jedan dan i gotovo! Šta imate da kažete na ovo što je drugarica Desa iznela? Ona je mene ranila jednolično, mislim, uvek isto, znate. Objasnite bliže. Ja ću da objasnim, druže sudije. Ovako, ja sam takav, mislim, ja imam takav posao, znate, ja štrojim i kad ja uštrujem bika, vepra ili kad imam neke raznovrsne slučajeve, ja, znate, donesem kući testise, ove bele bubrege, znate. A znate zašto? Da dam ovom šmokljanu da se naje, mislim, da ga osposobim, da ne bude invalid, razumete? Kako mislite da ga osposobite? Zašto? Ja tražim da uđe u zapisnik da je on kao muškarac nula. Laže, sram te je bilo, a naš sin Robert, a? Naš sin Robert, druže sudije, nije njegov. Napravio me ga jedan fini čovjek, mislim, jedan apotekar iz Kruševca. Druže Sekula, šta sad imate da izjavite? Ja imam da izjavim ovo. Neka mi ostavi ona mojega sina Roberta, a ona nek ide malo u pizdu lepu materinu, da je moje oči više ne gleda.